Sada će vam se obratiti Aleksandar Pavić, politički analitičar, predstavnik Fonda strateške kulture. Dame i gospodo, zdravstvujte. A šta bi bilo da sam rekao hello? Da. E pa ovako. Vredi ipak reći hello iz nekog drugog razloga, ne zbog nas ovde večeras. Vodi se jedan strahoviti informativni rat u kojem imam i sam čast da učestvujem, kao što imaju i dvojica mojih sagovornika i prijatelja. Od kako je počela ukrajinska kriza, mislim da sam se pojavio sigurno pa ne manje od 40-ak puta, možda i 50 puta na Russia Today. To je ruska globalna televizija na engleskom jeziku. To vam je auditorijum od par 100 miliona ljudi. I glavna tema je uvek bila medijske manipulacije. To je demantovanje zapadnih laži o ruskoj ulozi u Ukrajini. Russia Today je postala veliki trn u oku glavnim pokretačima građanskog rata u Ukrajini, na prvom mestu Sjedinjenim državama i Velikoj Britaniji i Nemačkoj. Nikad ne treba da zaboravimo Nemce. Do te mere da se sada već u javni diskurs medija za englesko govorno područje ozbiljno govori o tome kako bi trebalo njih ograničiti. Ima poziva da se ukine njihovo emitovanje na mnogim mestima ili državama, da se stavi pod neku kontrolu ili da se značajno poveća finansiranje medija koji bi bili na ruskom jeziku, naravno američkih, to je zapadnih, koji bi kontrirali propagandi koju navodno emituje Russia Today, a naravno ne samo ruskojezičkih, nego i engleskih. Jer očigledno da oni smatraju da BBC, CNN, to su praktično glavni, da ne rade dovoljno dobar posao. Na YouTube-u ih je, Russia Today je skoro prešla 2 milijarde pregleda. To je ostavilo ih sve druge daleko iza sebe. To je jako zanimljivo zato što Rusi, kao ni mi, smo ista kulturna civilizacijska matrica, nisu bili poznati po efektnosti, da kažemo, medijskog ratovanja, informisanja. Ali u Russia Today ja sam imao prilike da budem u njihovom studiju u Moskvi, koji izgleda sjajno, mislim, kao svemirski brod. To su sve Rusi koji su imali obrazovanje zapadno, ali su naravno, ajde da kažemo, nacionalno opredeljeni, znači nisu peta niti šesta kolona u sobstvenoj zemlji, naprotiv. Oni su pokupili ono što je dobro sa zapada. Žena koja vodi Russia Today od osnivanja, to je više od 10 godina, Margarita Simonjan, očigledno ima jermensko poreklo. Oni su ne samo uspeli da, ajde kažemo, usvoje tu zapadnu matricu informisanja koja je stvarno i dalje standard. To moramo da kažemo. I unapredili su je. A kako su unapredili? Pa na prvom mestu glavno oružje je istina. I to je ono što izluđuje Zapad. Da je to rečeno pre 25 ili 30 godina, pre pada Berlinskog zida, delovalo bi baš smešno reći, ali to je tako. Istina smeta današnjem Zapadu. I Russia Today je glavni emiter istine u svetu, zahvaljujući resursima ruske države. Stvarno može, postala je globalna televizija i zada im ogromne probleme. Znači, pa bar trećinu puta kad sam bio pozvan da komentarišem nešto, to je bilo na temu neke zapadne laži koje treba raskrinkati. Obično, znači, od toga ko je srušio
malezijski avion nad Donbasom, zato što je, naravno, kao što svi znate, odmah izašla vest o tome da su to sigurno uradile, što kažu, proruske snage ili pobunjenici, proruski pobunjenici, kako kaže Zapad, zapadni mediji, bez, naravno, jednog dokaza. Znači, mi smo prošli kroz tu školu, prošli smo kroz tog toplog zeca, znamo kako to ide. Prvo ste proglašeni krivim, pa onda ide sve dalje. I, naravno, bavili smo se time, ne samo ja, naravno, uvijek oni imaju mnoštvo sagovornika širom sveta, uključujući sa ljudi koji su i nemaju nikakve veze ni sa Rusijom, ni sa Srbijom. Znači, zovu ljude kao Amerikance, Britance, Nemce, ljudi koji su kompetentni u svom poslu i koji nisu profesionalni lažovi. Da ispitaju tu stvar, šta to ukazuje na to ko je srušio, recimo, taj malezijski avion. Naravno, do dan danas nije ponuđen ni jedan jedini dokaz da je to uradili ili Rusija, ili snage Novorusije. Imam mnogo više dokaza da je tome upravo učestvovala sama Ukrajina. A naravno, to je najverovatnije, to je rađeno preko Ukrajine. Pitanje je da li je čak i državni vrh Ukrajine to znao. Jer specijalisti, da se ne lažemo za te stvari, su ipak Amerikanci i Englezi na prvo mesto. Znači, bilo je to. Onda, stalna optužba koja je trajala od kako je počeo rat u Ukrajini, je to o ogromnim količinama što naoružanja, što ljudstva, što non-stop prelazi granicu iz Rusije i ulazi u Ukrajinu. Znači, to su, ako bi sabrali sve te tvrdnje zapadnih zvaničnika, do sad bi već trebalo nekoliko miliona Rusa da je prešlo granicu Ukrajine i da se bori u Donbasu, i pravo je čudo da nisu izbili ne do Kijeva, nego do Atlantika. Međutim, do dan danas nema ni jednog jedinog dokaza, nema snimljenog jednog jedinog kadra koji pokazuje da je neki ruski vojnik prešao granicu, da je zaplenjeno neko oružje koje koristi regularna ruska vojska. Ne postoji, jednostavno ne postoji. Ali to ne sprečava zapadne medije, zapadne zvaničnike da mrtvi hladni pred svojom javnošću i pred svetskom javnošću iznose te tvrdnje. Znači, medijski rat je postao neverovatno važan i svaka izgovorena reč je postala važna i sad je samo važno koliko ste vi u stanju da tu reč, pogotovo ako je reč istine, projektujete, kolika je vaša moć u tom pravcu. Mi 90. godine nismo imali tu moć da napravimo niti mogućnost da napravimo globalnu televiziju. Rusi to imaju i to im je više struko se isplatilo. A ono što oni ulažu u to, Russia Today kaže da su oni uložili, da je otprilike godišnji budžet negde 215 miliona dolara, ja mislim, tako nešto. To je mnogo manje, neuporedivo manje, nego bilo budžet za ove zapadne globalne medije poput BBC-a ili CNN-a. Čak i za propagandne medije kao što je Glas Amerike, Radio Slobodna Evropa i tako dalje. S druge strane, ono što je isto zanimljivo, koliko je moć medija. Ja sam sad govorio o tome koliko sam puta gostovao na Russia Today. I obično, ili mi intervjušu preko Skype-a, oni su sad to uveli, naravno to je izgodnije, ali neki put možete u roku od pola sata da nešto, da se pojavite i tu uživo u programu. A recimo pola vremena rezervišu studio u Takovskoj 10, u RTS-u. Znači, ja sam bar ove godine sigurno bio 7-8 puta u Takovskoj 10. Prošle godine sam bio par desetina puta sigurno. Ono što je zanimljivo i indikativno je da idem u Takovsku 10 isključivo da bi se pojavio na nekoj stranoj televiziji. Znači, nema šanse da ću ja ikad biti pozvan u sadašnjem stanju, medijskom stanju u Srbiji, da gostujem na sopstvenoj televiziji. Znači, svaki put ja sam gost
tu u sobstvenoj državnoj televiziji da bi se pojavio na stranoj televiziji, a nikad na svoje. To govori samo jednu stvar, da naša državna televizija nije naša. Ako sam ja kompetentan da govorim, ne samo ja, John Bosnić se pojavio na Russia Today pre mesec dana i manje od mesec dana i to je imalo ogroman odjek. I drugi, ajde da kažemo samo Srbi koji se redovno pojavljuju na Russia Today, kao što je Nebojša Malić i Srđa Trifković, i da nas gleda stotine miliona ljudi, kako to da nismo kompetentni, da se pojavimo na televiziji koju gleda par miliona ljudi u samoj Srbiji. To nam puno govori. Kao što nam govori, ako primećujete, recimo, treba obratiti pažnju na to izveštavanje RTS-a o ratu u Ukrajini. To je neverovatno zanimljivo i tu samo treba paziti detalje. I tu se vidi u stvari da se tu vodi isto jedna borba za uticaj. Znači, borci iz Novorusije ili se zovu pobunjenici, a ima i drugi termin, proruski aktivisti. Meni je ovaj drugi termin pomalo smešan. Znači, kad kažete aktivista, mislite na neko ko deli letke po ulici. Imate proruski aktivisti koji na Buku su skinuli 25 suhoja ovih ukrajinske avijacije. Ali, proruski aktivisti je nešto što treba bude neutralno. Znači, ili imamo neutralno, ili imamo nešto što je antirusko na našoj državnoj televiziji. Kad se kaže pobunjenici, vi ste automatski prihvatili zapadni diskurs ili diskurs vlasti u Kijevu. Ako kažete proruski aktivisti, vi im dajete neki neutralan. Znači, nisu pobunjenici, ali nisu ni borci za slobodu. Borci za slobodu su samo oni koji se bore protiv Rusa, ili protiv Srba sa američkim novcem. Onda ste borac za slobodu. A u Novorusiji još nikad nisu kršteni na našoj televiziji kao borci za slobodu. I tu se vidi koliko je terminologija bitna. I to je stvar koja ulazi u uši običnom svetu. I zato borba danas se bukvalno vodi kako za teritorije, tako se vodi za svaki zarez, za svaku tačku, za svaku reč, za svako slovo. Toliko je to postalo bitno. Kako će se to sve završiti, to sad naravno uopšte ne očekujem da će oni koji su započeli ovaj rat i ovaj pravi rat, vrući, i ovaj medijski rat da stanu. Oni nemaju kud. Rusija je uspela diplomatski da tu stvar uspori maksimalno i čak da napravi neki razdor među samim državama Evropske unije, u smislu da su sada Francuzi i Nemci ti koji su se otvoreno eksponirali za, ajde da kažemo, za primirje, dok Amerikanci više nego očigledno se zalažu za nastavak ratovanja. I to se vidi po tome što, recimo, non-stop ovih dana krhko je primirje koje je postignuto ovim drugim dogovorom u Minsku, ali imate non-stop visoke zvaničnike američke. Recimo, Viktorija Nuland je pre neki dan pred kongresom izgovorila reč da je u Novorusiji uspostavljena vladavina terora, to je strahovlada, da je bar 6000 ruskih vojnika prešlo granicu, naravno, bez ikakvog dokaza, i naravno sve drugo što je mogao da smisli ružno na račun Rusije. A s druge strane imate komandanta NATO-a u Evropi, generala Bridlova, koji isto tako ponavlja ono što i Viktorija Nuland govori, a to je da postoji značajno prisustvo ruskih snaga i ruske vojske u Novorusiji ovih dana, što ili 6000 ili 12000, kako kad. Znači, to je način, oni preko svojih sredstava javnog informisanja pokušavaju da utiču na procese na terenu i pokušavaju da razbiju to postignuto krhko primirje. Znači, opet se vidi, ovo mediji imaju dejstvo artiljerije i to čak višestruko jače
pogotovo u ovim slučajima kad diplomatija pokušava da preuzme glavnu reč. I tu će se lomiti stvari. Indikativno je samo, ovo je zanimljivo kao podatak, mi se sećamo kako su satanizovali i Miloševića, kako su satanizovali Gadafija, kako su satanizovali Sadama Huseina. Neko je izbrojao da je od strane, ajde da kažemo, javnih ličnosti sa zapada, njih 11 do sad direktno poredilo Putina sa Hitlerom. 11. Znači, od princ Charles, na primer, dobro, mislim, njegove intelektualne sposobnosti su jasne, ali bez obzira, on ništa ne govori, a da mu to neko ne odobri, a verovatno da mu to neko i ne napiše. Recimo, Victoria Nuland, koju sam već pomenuo, naravno, John McCain, Hillary Clinton, tako je. U svakom slučaju 11, to nije malo. I što je neko rekao pre neki dan na jednoj emisiji, baš na tu temu, isto na engleskom jeziku, kaže, evo sad, kako vi onda možete da pregovarate sa Hitlerom? Zato se to radi, između ostalog. Ako nekoga dovoljno ocrnite, onda je jako teško s njim voditi pregovore. Znači, to je neko koga vi u stvari hoćete da uništite. I zbog toga se to radi, između ostalog. Dobro, to je nama jasno. Naravno, mi smo univerzitet prošli, svi koji smo živjeli u Srbiji 90. godina. I zato se, recimo, bar trojica Srba redovno pojavljaju na Russia Today. Između ostalog, ne zato što smo mi Srbi najbolji, najlepši, najpametniji, mada i to tačno, nego zato što smo prošli kroz to... I proveren. Da. Da. Prošli smo kroz iskustvo kroz koje niko nije prošao. I kao što vidimo, i dan danas se stvari prelamaju preko nas. Samo na kraju da kažem jednu stvar, da ne govorimo samo o drugima, to jest u vreme velikog posta da upotrebimo analogiju da ne vidimo trun u tuđem oku, ne vidimo balvan u sopstvenom. Znači, kod nas, nažalost, još uvek stidljivo, ali se isto vodi jedna vrlo perfidna antiruska propaganda. I tu je njen glavni istureni eksponent je Aleksandar Vučić. On je juče, prekjuče dao baš jedan sraman intervju jednom zapadnom glasilu. Da. Tako je, Nemcima. Samo ne mogu setim kako se zvao novine. Ali preneto je. U svakom slučaju, on je ponovio nešto što je već rekao par puta, ali potrudio se to ponovi, kako je on bio šokiran kad je Vladimir Putin doneo odluku da otkaže Južni tok. I kad je o tome saznao iz medija, kad je Vladimir Putin bio u Turskoj i zajedno sa Erdoganom objavio Južni tok 2, odnosno Turski tok. Znači, to je vrlo, vrlo smišljena stvar i vrlo smišljena metodologija da se otprilike na neki način da se dezavuiše Rusija i rusko rukovodstvo pred srpskom javnošću na prvom mestu. U isto vreme govori o tome kako mora Srbija da nađe alternativu za ruski gas. To je druga stvar. Sad, naravno, možemo da se zapitamo a čime je to Aleksandar Vučić zaslužio, ako je to čak i tačno, da ga Putin o tome informiše, s obzirom da je za razliku od Viktora Orbana, on nije hteo da potpiše sve ugovore vezane za Južni tok. I za razliku je opet od Mađara, od Viktora Orbana, zvanična Srbija je zauzela stav, pa Južni tok, to nije u našim rukama. Kako se veliki dogovore, tako će da bude. Dok je Viktor Orban javno istupao u korist Južnog toka, bez ikakvog zazora. Znači, nažalost, to je tako. Predstavljeni su ljudi zbog kojih su nas Mađari postidili kad je reč o bar korektnom stavu prema Rusima. Hoću da kažem, znači,
nešto sramno se dešava i kod nas. Vučić bi to radio sigurno žešće da on vrlo dobro nije svestan činjenice da njegova stranka ima da zahvali to što je na vlasti i činjenici da su se vrlo vešto prodali običnom svetu kao rusofili. Oni su stvari lažni rusofili i to je glavna stvar koju jednostavno nama ovde ostaje da raskrinkamo i to je naš, recimo, jedan veliki medijski izazov s obzirom da ne možete to da kažete ni na jednom našem nacionalnom mediju i to je zadatak o kome treba da razmišljamo. Tako da u svakom slučaju svako na svoj način neka vidi kako može da postane medijski ratnik, ako ništa drugo, preko komentara i tako dalje, jer se i oni čitaju, pa onda naprednjaci moraju da angažuju botove da vam odgovaraju. Izgleda, danas sam čitao da je 1500 dinara plus sendviči, kafa, tako je, to je sada plata za bota naprednjačkog. A mi to, naravno, svi radimo iz ubeđenja. Da. Tako da, ako ne možemo da ratujemo na drugi način trenutno, pošto nemamo vojsku, onda možemo to da radimo na ovakav način. Jel, kao što rekao Clausewitz, i politika je samo vođenje rata drugim sredstvima, a to važi i za rat rečima. Toliko od mene, hvala na pažnji.